se ispričavam, ja se ispričavam, ali prije toga će vam naš žiri, će vam otpjevat nešto, ali oni su sramežljivi malo, su sramežljivi pa će mi ja pomoći. Njima treba ženski dotres da bi mogli pjevati. Znači, Vlado, Zvone i Mate će vam odpjevati moju štiklu. A ja ću im pomoći. Ako oni ne znaju kuće da pjevati. Moja štikla je otišla već odavno. I najgore te nije moja. Ja se ne računam, jer ja znam da sam ja bilo najbolji.